Ovo je Sarpijeva sočna junetina u saftu. Ako te zanima kako sam ovo napravio, ostani do kraja ovog video recepta i uživaj u istom. Evo šta nam je potrebno za današnji recept. Ovdje imamo 600 grama juneće plećke u komadu, jedan crni luk, jedna šargarepa, imamo biber, suvi začin, pavlaka, paradajz sok ili ako imate paradajz pelat još bolje, maslac, so. Šta ćemo prvo da radimo? Prvo ćemo da isečemo ovo meso na par komada, onako 1,5 do 2 cm debljine, otprilike. Evo ovako kao što sam ja isekao, znači to je ta debljina. To ćemo da stavimo ovdje na tanjir. Možda nije najbolji komad koji sam mogao da nađem, ali eto, možda sam trebao da kupim but, ali više volim plećku. Sada ćemo, kada smo to isekli, da posolimo, da pobibirimo. Ja koristim ovaj mešani biber, vi možete cijeli. Sada ćemo to s obe strane da odradimo, da se lepo usoli ovo meso. Ćemo da ga ovako iznjavim, da to bolje upije. I sad ćemo da ostavimo sa strane. Sada ćemo da isjeckamo ovaj crni luk. Prvo na pola, ovu glavicu. I nećemo da seckamo na rebarca, nećemo na one sitne kockice, nego ćemo evo bukvalno ovako po pola. Ovu jednu polovinu. I na ovako neke komade. Evo, kao što vidite. Neka kraća rebarca. Sada ćemo i šargarepu na tako neke otprilike komade, možete da izrendate, ja ću da iseckam. Nekako mi je lakše to nego da perem posle rende. Možda je nekom bolje da izrenda, ko nije spretan toliko da se ne bi posekao. Evo ovako, na neke komadići. Evo kada smo to iseckali, sad idemo za šporet, da malo pržimo, dinstamo, spremamo. Evo sada ćemo u jednu posudu da sipamo malo ulja, ne mnogo. I sada ćemo ovo meso da ispržimo na jakoj vatri, da se onako lepo zapeče, da porumeni. Sa ove strane, kratko. Evo sada ćemo malo da okrenemo ovo meso. Evo pogledajte, ovako treba da bude. Da porumeni malo. Znači kažem na jakoj vatri, da unutra ostane sočno. Samo s polja da se ovako malo zapeče. Znači ne trebamo uopšte brzo. Pošto to radimo na najjačoj vatri, to par minuta i kraj. Evo pogledajte kako treba da izgleda. Sada ćemo to da izvadimo na jedan tanjir. To meso.
Evo, kada smo izvadili meso, sada ćemo ovaj luk i šargarepu ovdje da ubacimo i ovo kratko da protržimo. U istoj ovoj masnoći gdje se ovo meso pržilo. Pa ćemo malo da smanjimo vatru, ne mora da bude na najjače. Malo mešamo da nam ne zagori. Vrlo kratko ćemo da pržimo. Evo pogledajte, kad luk malo omekša, a to se vrlo brzo desi, sada ćemo ovo meso da vratimo u posudu, da malo izmešamo. Sada ćemo da dodamo malo maslaca ili putera, ne mnogo, evo ovako, jedan komadić. I sada ćemo da nalijemo vode, onako da ogrezne, što se kaže ovdje kod mene u kraju. Ne mnogo. I sad će to da se jedinstva. Evo još malo ću da sipam. Evo ovako. Sada ćemo ovo da poklopimo. Smanjit ćemo vatru na minimum i to će ovako da se krčka, da se jedinstva narednih 1 sat vremena. Proveravat ćemo sve na vreme, meso treba da omekša, onako lepo. Nemojte da dopustite da vam ispari sva voda, da vam zagori na vreme, nemojte sat vremena sad da odete negdje da zaboravite. Nego ono, sve na vreme, pogledajte, promešajte malo. Ja ću sad ovo da ostavim, smanjio sam vatru na najlaganiju moguću i neka se to sad krčka. Dok se ovo dinsta, u drugoj šerpi pravimo pire krompir, znači kuvamo krompir. Ići će to kao prilog uz ovo jelo, odlično. Evo pogledajte, nakon sat vremena kako ovo izgleda. Sada ćemo da ubacimo malo paradajz soka, možete i paradajz pelat da ubacite, nećemo puno. I ubacit ćemo ovako 2 kašike pavlake. I to ćemo da nastavimo da dinstamo još 10 do 15 minuta. Sada možete da probate da vidite da li vam je neslano, da posolite još. Ja ću sad ovo da promešam pa ću da probam. Probao sam i sada ću dodati malo suvog začina. To sve radite po vašem ukusu. Sada ćemo ovo malo još da krčkamo još 10-15 minuta, ne više, isto na najlaganijoj vatri mogućoj. Evo, nakon sat i 20 minuta da vidimo šta smo mi to dobili. Evo, pogledajte kako se to lepo ukuvalo. Sada ćemo to da serviramo sa ovim pire krompirom. Evo pogledajte kako je lepo sočna i mekana ova junetina. Evo vidjeli ste kako je ovo ispalo. Ako vam se svidao recept, lupite like, komentarišite nešto, podelite ovaj video, tako pomožete rad moga kanala. Recite mi iz koje zemlje me pratite. Idemo sa novim receptima. Vidimo se u nekom od sljedećih video recepata. Puno pozdrava od Sarpija.